Mene opet. Ponesla je memorije koje sam već rekao. Ne sam znao koliko ide vreme. Šta, ne znam, bio stao. Koliko se sjećam, bio sam stao na delu kada sam pričao o njoj, jeste, o neodličnoj pasti. I da, taj sajt je ugašen i Beast Trips, i vi sad morate otići na sajt Bitmoji, koji će vas odvesti na Google Play aplikaciju ili na iOS, kako god. Ne znam sad šta koristite, ja koristim Samsung, tako da još obično ne koristim. Ajde, zato što ga nemam, imamo i iPhone 3, ali to sad nije bitno. I da, i tu možete praviti stikere, možete praviti sebe tamo, ali tu nije isto. Nije isto uopšte. I ovim putem želim da se pretplatite na njen kanal. I šta mislite o promjeni imena? Ja ću svakako promijeniti ime u Legend of Srbija. Tako da... Što zna... Baš bi se čudo, ali nekada sam snimati... Legend of Zelda. Evo ćemo snimati i... Na drugi video. Kao što sam ligaćem GTA San Andreas. Modni Minecraft. Pada kako to više igra. Challenge naravno. Razne Q&A. Mada još ne 50 prebira. Teško da će išta od toga biti. Mada, hajde sad kaj krenem. Da snimam plenom klipove. Možda nešto bude. Tako da... Da smo se dogovorili. U Legend of Srbija. Igrica u Legend of Zelda i još naravno radne kao što su GTA San Andreas. Tu ćemo i da se pozabavimo malo sa menjanjem skinova, igeri smo ovo također, ili neke animacije, crtani filmovi možda. Sad još ćemo vidjeti. Ja sam tek video, znači postoji mod, Cleo mod za GTA San Andreas, koje možete menjati vaše skinove. I tu ćemo se pozabaviti pred naših skinova, vaših dodavanjem raznih stvari. Neće mi biti još problem da dajte mi zadatak i da pokušam da obavim ne samo GTA San Andreas, nego bilo čemu. Pa, još ćemo se vidjeti. Vidimo se do sljedećeg klipa. Adios.